svima ljudi, ja sam Nikola, verovatno me znate iz prošlih klipova. Ljudi, htjela sam da vam se zahvalim za 10 subscribera. Ljudi, evo sada mi je došlo oko 15 subscribera i za to sam veoma vam hvala. Imam 75 prikaza, 61 videa i 15 drugog videa, a za subscriberi sam prezadovoljan. Ljudi, za nekoliko dana izlazi pitanje i odgovori 2 sa Nikolom. A kad bi stigli i kamere, snimat ću FIFA, ljudi. I neću snimati FIFA na PlayStationu, nego ću na Xboxu. Ljudi, još jednom da napomenem da vam puno hvala za 15 subscribera. Ljudi, ovo je bio veoma kratak video, zbog toga što sam samo htio u ovom klipu da vam se zahvalim za 15 subscribera i za 75 pregleda. Ljudi, čao!